Razgovorom o ljubavi, darivanju i toleranciji u osnovnoj školi Kralj Milutin obeležena je Dečija nedelja. Ove godine imala je poseban značaj jer ova škola obeležava 150 godina postojanja i rada škole. Kad bi meni dali kišobran, ja ga ne bih potrošio sam. Pola mesta ja bih dao nekom ko je dobar, a slučajno sam. Najdragoceniji darovi su kada nekome poklanjamo ljubav, pažnju, razumevanje, podršku i brigu. Anđelija, što crtaš ti danas? Crtam moju drugaricu i mene. A koja je tvoja najbolja drugarica? Ksenija. Jel se vas dve slušate? Da. Jel ona tebe više ili ti nju? Ja nju. I šta ti crtaš danas? Drugara. A jel imaš najbolji druga? Da. I ko je tvoj najbolji drug? Mihajlo. Jel on sluša tebe? Jer zajedno idete u školu? Da. Uz radost, igru i učenje, ova Dečija nedelja će ostati urezana u sećanju svakog deteta. Ove godine slogan za Dečiju nedelju je ja sam dete i imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Tako je i naša škola, vođena tim sloganom, pripremila niz programa i aktivnosti kroz koje će deca da promovišu toleranciju, ljubav, empatiju, druženje i ostalo. Danas su učenici četvrtog razreda i prvog spremili program, a mi želimo da kroz ovaj program, ne samo kada je Dečija nedelja, nego da ovaj program i slogan ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan, da ljubavi bude svakog dana, svuda i za sve nas. Naša zemlja od 2018. godine ima nacionalni dan davanja koji se obeležava 9. oktobra, upravo na današnji dan. To je dan i rođenja našeg velikog naučnika i dobrotvora Mihajla Pupina. Pa smo mi učiteljice zajedno sa decom došle na ideju da pripremimo simbolične poklone u vidu slatkiša i poruke tolerancije i ljubavi i da na današnji dan, baš 9. oktobra, darujemo naše preškolce buduće prvake. Ovakve manifestacije ne samo da podstiču dečije mašte i talente, već i jačaju osjećaj i pripadnost školskoj zajednici.